Dobroveče. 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 Ko je s nama sa one strane? Dobroveče. Ko je sa nama? Viki. Miki. Viki, ne Viki. Tiki. Tiki. Ja volim partizan, ne mrzim zvezdu, ko da sam brate u nekom gnezdu, ko sam brate se istuširao, ko da sam se brate u kupatilu kulirao, možda sam ja carovo, a možda sam samo zemlju obrađivao, a možda sam brate i suđe pravo, kao da sam brate na kamen stao. Zdravo. Mesni narezak ili pašteta? Šta ti voliš, mesni narezak ili paštetu? Pašteta najviše. Pašteta. A zašto je pašteta mekša od mesnog narezka? Mesni narezak drž smrljivi. Ono masno od strane. Da. Baš bez veze. Sada je teško pitanje. Marokanac ili Afganistanac? Zašto je Amerikanac? Šta ti misliš? Šta misliš o krompiru koji je skuvan, a nije? Razumeš? Šta ti misliš o krompiru koji je skuvan, nije oguljen? Praši za pecivo, koga si se brate otelio. Nisam se brate otelio, nego sam se raspilavio. A sada ti nešto pitam. Aj može. Šta je bolje, Dragoljub ili Miki? Dragoljub? Dragoljub bolje. Koji Dragoljub? Koji Dragoljub? Koji Dragoljub, brate? Dragoljub ili Miki? Super tim. A šta ti misliš o devojkama danas, juče, sutra? Ne mislim ništa. Kakve su danas devojke? Da su sponzoruše? Jesu. Koliko? I Dragoljub je sponzoruš. Jesi se razočarao u devojke? Jesu. Koliko? Da li su danas devojke iskrene? Šta ti misliš? Ja mislim da relativno. Ja mislim da nije. Da čovjek treba da kopa duboko da bi shvatio šta ona hoće. Mora duboko da kopaš, da shvatiš njenu dubinu sažimanja. Mora da shvatiš koliko krompira ona može da skuva, a da ne ugreje šporet. Šta misliš koliko ona ima osjećanja prema tebi, a koliko ona zna osjećanja tvoja prema sebi? Otišao slušati jer mislio je da nisam tu. Mislio da nisam tu. Da li vi mislite da naša zemlja ima dobre kriminalce ili loše? Epa. Dobro večer. Šta mislite, da li kriminalci su danas loši kriminalci i gume da su kriminalci? Pa na soku. Na soku.
I'm walking through my time, no heavy load. I'm walking through my time, nowhere to go. I isfenirala kosu. It's trying to get Koliko struje bi potrošila, a da ne potrošiš mnogo struje, a da uštediš? Ne, čekaj bre, vidim si znam. Koga više gotiš, muškarci ili žene? Pa, brate, A, brate, zbunjivanja, ajmo. pa jeste zbunjivanje, mislim, Teško je pitanje, stvarno. jeste, mislim, stvarno tema za razmišljanje, znaš. Pa da li voliš da čekaš tramvaj ili čekaš da uđeš u tramvaj, pa kad uđeš u tramvaj onda ga sačekaš sledeći tramvaj? Ljubre gospodaru, znači sve nas buniš na par sekundi i padamo u nesvijes. Ne, brate, gospodaru, stvarno carski, Car, samo skočim u dalj. Možda sam, brate, uzeo samo malj. Prvak sam u šahu kao Mihajl Talj. I sve je tako kao da gledam u dalj, ali je magla, brate, se srosula, pa da se potonula. Mislim... Da postavimo pitanje. Ajde, postavi. Ovako. Zašto je kakao... Da li si imala dečka koji ti je baš bio okej, možda ga imaš i sada i... Znaš ono, da li patiš za njim, šta te znam, ajde reći? Ne, brate, sad imam okej, dečko, ali onako. Pa on sluša, Već si našao dečka? on sluša ovo kao i kao ovo kaže imala sam okej dečko, mislim ova, ti, Pa imaš sada. imala sam okej dečko, ovo si to. Imaš sada nekog dečka. O, Tera, ti si plečna igračina naša. Koliko imaš godina? 18. 20. 14 i po. 14. Simpatiju. I zato slušaj, uči se, nemoj da slažeš rime, za džem učiš se. I brate, budi se, ja sam pička, ne čudi se, učila sam od najboljih, zato sada ubi se. Ma poliži mi đanu, rime su ti bre u kvaru, ih u septičku jamu. Počni da misliš svojom glavom, a ne malom zakržljenom karom. Jo, slušaš trash, R&B, narodnjake, moj ni sad da mi slažeš neke glupe žvake. Jote, kupi štake, osvesti se, obri svoje stidne dlake, izađi u grad. Šta ćeš sad? Nemaš kuda, hteo bi svuda, ali brate priznaj, ti uopšte nemaš muda. Tebra, ajde ono ti ja se divimo malo, znaš ono, da se upoznamo, da se divimo, pošto, znaš, toliko su ti mrke rime, znaš, da se sve napalio, šta ti kažemo. Ma daj, brate. Pa što si zvala, razumiješ, šta sam ja sam čovjek od krvi mesa, šta ti kažem kao, čao, iskuliraj, ovo, ono, Ne, kaži mi, jel valje rime, brate? Ma valje rime, bre. Dobre su. Nemo što pričaš, razumiješ, ono, mi smo ovdje, znaš, ono, momci, ono, napaljeni ko stoke, razumiješ? I ti me sad to izbacaš i mi kao, aj, kao, čao, javi se, nemam pojma, za metar dana. Ne, brate, aj si divimo, gdje? Pa znam da se zezam. Zezamo se. Pa gdje si zezam, bre, evo te stvarno. Daj fontele ostavi. Žeda nije narkoman, ono, kako?
Znam jedan 26 i šta sad radim? Ja znam jedan Krimosa, on ima 36 godina, vozi znači uvijek najnoviju mečku, najnoviju, ugovor sa fabrikom i fura se rima 16 godina. I sad ako ja znaš kao dovedem Kević, ja tu tebe sa 14 godina, oni će mi kažu ja klošare, majku jebem, ono, jesi normalan, te brate, ne razumeš šta, kad si ti izbacala takve rime, ti si ono naš moj favorit, razumiješ, znači mogu bi s tom i da pričam i ovo i ono, idemo zološki dret, idemo kokice, šmrćemo kokice, djeci. Brate, nije onaj fazon, brate, da se javiš za metar dana, nego se javiš za 4-5 godina. Nego, ono kao, ma ne znam, rime su jedno. Rime su jedno, život je drugo, pa znam čoče, ali ja kad rimujem nešto, ja pričam rokam se u venu, to je ono istinu, nemoj da si ljubav. Ja se ne rokam u venu. Ja se ne rokam u venu, brate. Nema šanse. Ili imaš možda još neke rimice, ne moraš da imaš, ali super si je. Toliko sam se napržio, znači, njen 26 godina, cujfa sam, ono, nije bitno, ono, i ti kada bi furla samo da vidi do jaja, ali mislim matorca ako imaš ili nekog, ono, oni bi ispizdili 100%. Mislili bi, nemoj s ovim kao urkomanom, jebem ti ono, mrš kao. A znaš kako, ja sam malo dete patrijarhalno vaspitano iz male zajednice. I da, i zapadiš tam žičaške pogledamo, i zapadiš tam na Bugaju, iznajmimo, zezamo se ovo ono, a samo živimo superiška, ono, 100 godina, i šta kako to patrijarhalna zajednica, ovo, sam mi objasnimo, da skapimo. Bilo bi ti do jaja. Tako da, pozdravi koga imaš, ne mogu, napršili smo se na tebe, volim to, ono, odjavi se. Inače ćemo, ono, da. Odjavi se, tebe mogli zove. Ja, vi niste normalni. Pa nisi ti normalna, brate. Znači, 14 godina, onaš... Tebe koji zna, javi se... 14 godina, razumiješ, aj, brate, ja spuštam slušalicu, ne mogu da slušam više, pošto stvarno, ono, neću ni ja razumiješ da me uhapse. Aj, čao, lepotici, čao. Ćao, doviđenja, devojko iz sna. Javi se devojko iz sna, mislim druga devojka iz sna. 3602-041. Neka nam se jave devojke u što većem broju. Malado, ja si razumiješ ono. Pošto sam ja naš uviđen, ne mogu naš... Desku sar, ajde će Ja volim sarmu, bio sam na koncertu Bad Kopija, ja sam govorio, ja sam vodio program. Gospodar vremena, stereo, levi zvučnik i desni zvučnik, ja sam i na levoj strani i na desnoj strani, nemojte zalutati jer avion sigurno prolazi pored zvučina. Ja sam i na levo i na desnoj strani, svi smo mi ovdje na marihuani. Šala. Neko nas odozgo hrani, možda smo mi ljudi izabrani, samo izabrani će odirani i ništa zlo neće ostati, nego će zlo se osušiti kao kiša koja pada. Kiša koja pada, jede mi se čokolada, možda je život balada, možda živim sutra, a možda i sada, možda kiša pada, možda će neko da kroz tu ponovo da strada. A zašto, kako, u životu ništa nije lako, kada te napadnu demoni, ti se brani, sam
hrani. A ti nemoj ići tamo gde su tuđini i koji su kriminalci, jer oni su neželjena stoka. Kriminalci su neželjena stoka. Oni hoće da mi prodamo dušu u džavolu. Mi nećemo pare, mi smo slobodni. Ovo je SKC FM stereo. Možda uvidom donesete, a mi nećemo hteti. Mi nećemo da se prodamo. Mi hoćemo da živimo bez marketinga. Ne treba nam marketing. Verovati onima koji su već govorili laž, nego verujte onima koji treba da dođu i komšijama verujte. Nemojte da mrzite komšije, ja sam vaš komšija. Ja sam terorista, odista, terorista. Ja sam rock'n'roll, pušite mi sad gar, možete mi biti, ja vam baš puno. Sunce sija, sve je ovo iluzija, ko da je to neka televizija koja snima nešto lepo. Hombre, que pasa? Gozam do pasa. Tarantan, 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 tarantan. Javite se u što većem broju, možda ćete biti tamo na broju, ili ćete možda mesti broju. Ili ćete biti kod planete Joju. Ili ćete biti ubacanoju. Ili ćete biti u snoju. Operite veš. Nemate keš. Nabavite. Prinosite. Javite se broju ime, i bacite đubre u kontejner, a ne kontejnera, gradska čistoća. Mi volimo vodu, mi nećemo